publika videla. Olga, pored Nine, Aleksandra, Ivana i mala Lola, one su već dobre teniserke. Igrale su, nažalost, Olga nije uspela da triumfuje ni juče, igra vrhunski tenis već. Mislim da će, da je vreme na njenoj strani, mlada je, 20 godina, tenis i karijere je pred njom. Ja lično mogu da im se zahvalim što su me izabrali za selektore, ali iako nastavim u ovoj funkciji, ja ću dati sve od sebe da one nastave da se razvijaju i da već sledećeg puta da ćemo triumfovati. Evo Nina, danas je bila još bolja nego juče. Juče je možda malo imala neki zarez, nije bila sigurna da li je zdrava ili nije. Očigledno je telo dobro izdržalo jučerašnji meč, jer je danas bila još brža, još bolja. Ja mislim da je publika mogla da uživa u svetskom vrhunskom tenisu, jer mala Fernandez zaslužuje već da bude top 30 na svijetu, ako ne i bolje. Lično smatram da je Nina sigurno u top 30, ako ne i top 20 već na svijetu. To će naravno vreme pokazati i njeni rezultati u budućnosti. Dolazi šljaka, ja mislim da će ona biti jako dobra na toj šljaci. Opet, odlučile su te nijanse. Ona je dobila dva poena manje od protivnice i eto, tih možda dva poena recimo je odlučila ko će triumfovati. Šta da radimo? Nažalost, ovaj susret protiv Kanade nije bio onakav kakvi smo svi želeli, 0-4. Ja stvarno mislim da je mogao bude i 4-0, uz malo sreće, te sportske sreće čuvene. Nažalost, ta lopta je okrugla i ovaj put je bila naklonjena gostima. Samo mogu da pohvalim sve devojke koje su pružile sve od sebe. Svih pet su na svakom treningu u tim pripremama dale sve od sebe. Podržavale su jedna drugu. Sama atmosfera je bila fantastična. Tehnički tim doktora i fizioterapeuta i trenera. Svi smo uradili sve ka tom cilju da one budu spremne za ovo, za vikend, za petak i subotu. Svi smo razočarani rezultatom. U isto vreme, ja zaista verujem da iz ovih nedelju dana da će one izvući sve što mogu da izvuku pozitivno, da ćemo izaći iz ovoga uzdignute glave i ponosni na sebe što smo dali sve od sebe. Nažalost, sport je takav, u našem sportu uvek ima i pobednik i poražen. Međutim, zaista verujem da će devojke ove sezone igrati jako dobro, da će iz ovoga izvući sve pouke i biti bolje.